Hop. Evo je druga. Druga za kuće. E, sad pomozi opet, molim. Sad čekam sekundu, sekundu. Opet mas. Pošto ulja, ulje se čuva kao zlato. Op, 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 op. Može? Ti. Treća palačinka, prva za nas. Samo da ne pozdravim Boki, a kako se zove Boki? Tebe Boki, jel? Koji je pozdravio sve moguće one, kako se zove, živinarske, koja je rekla oplodi me. Pozdravio je sve njih, samo mene nije pozdravio. Evo ti K. Da, ne, što je sad, evo ti K. Ovaj, Boki. Neće dobiti ni jednu palačinku. Ali ćemo da te pratimo i dalje. I ne pozdravite. I idiokratiju. I Balkan UFO. Da, njih pozdravimo normalno. Njima normalan pozdrav. Njih gledamo i pratimo. Snima je ovo sve. Opa. Opa. Da, pozdravljamo i Anđelku. I Andriju. I Anđelku. I Andriju i Anđelku. Nije, to je samo Anđelka. Dobra, i pozdrav ćemo Andriju. Sad idemo opet, četvrta palačinka po redu. Da, ako hoćete tanju palačinku, samo stavite manje ovog, manje smeša. Evo vidite, ovo će sad biti tanka, evo vraćam, evo vidite koliko sam vratila u šerpicu, u plastiku, evo u plastiku i ovo mi se zalepilo, ovo ide dole. Ako želite da ostanete gladni, ne morate ih ni spremati. Ne morate ih ni spremati. Okay. Mi smo brašno pozajmili, dobili od mame, od majke. Majka je, hvala Bogu, majka je mislila na vreme. I samo je jedna mama. Samo jedna mama i dala nam je kilo brašna snimiki. Dobili smo kilo, ja nisam stavila ova integralo. Znaš koliko budu lepše s integralo? Ali mogu još dodati, vidiš, mogu još, mogu sljedeći. Mislim, ovo kad dođem do pola, da dodam. Da, da, da. Dobro, da ima reklama. Ne, koji reklama?